mnom da ovaj život je lep. Vlasnicu velikih hitova koji i dan danas žive, Vesnu Zmijanac, sreli smo tamo gde se njene pesme najčešće i mogu čuti. Moje pesme su živele i u kafani, i u diskoteci, i u folkoteci, i na koncertima. Srećom pa ih ima u velikoj količini i u raznim varijantama. Znate, i ako hoćete narodnjake, za kafanu ima, ako hoćete za diskoteku, ima i za to, ima, znači sve. Iako iza sebe imala i više nego aktivan dan, Vesna je smogla snage da se pojavi na rođendan svog prijatelja, a nije odolela ni druženju sa Sedmom silom. Slušajte vi, pa deli vas malo da ja opet samo kažem doviđenja, nema me. Ja toliko prijatelja imam da ne mogu da kažem nikom neću ili ne mogu. Ili na, prosto moram da ispoštujem sve. Tako da, dokle ću, ne znam. I nakon duge i bogate karijere, turbulentan način života koji nosi posao kojim se bavi je još uvek nije umorio. Svaki posao zamara, pa i ovaj moj. Da. Grlo je, znate sami, traži i spavanje i čist vazduh i nebrigu. I tako dalje, a to baš i nije tako kod nas. Znači, sa nastupa na nastup, pa kad dođete sa nastupa od one čitave euforije i silnog pevanja svih nas, ne možete ni da zaspite lako, pa onda se mučite onako, ono sviće, pa već počinje da me vata nervoza kako vidim da sviće, a ja još ne spavam. Vesna je nedavno u Zagrebu po prvi put nastupala sa svojom ćerkom Nikolijom, a bila je i više nego oduševljena onim što je njena naslednica pružila na sceni. Nisam pitala uopšte koliko su je platili da bi istumbali sve i da bi ona bila to veče sa mnom, ali sam zaključila svašta nešto, pa i ja to veče. Znači, ja sam pevala dva bloka, Niki je pevala jedan, neke pesme koje ja nikad nisam čula. I uopšte ne znam šta je to i ko to sluša i ko to peva, ali oni svi izgiboše pevajući. Pevali su oni i moje, ali ne tako bučno kao ove. Iako nije pobornik aktualnog muzičkog pravca, Vesna je dala sve od sebe da ubedi Nikoliju da u svoj opus uvrsti jednu baladu. Njima možete pevati što hoćete, tekst, šta god kažete, super je, samo neka gruva. Što rekao Milan Stanković, tuc. Pa kažem dobro, ali vidi ti nešto malo i ovamo za nas. Tako je, jedva ubedih da snimi baladu. Vesni Zmijanac je te večeri društvo pravila i koleginica Mira Škorić. Na samom početku smo ipak morali da proverimo da li su u dobrim odnosima. Nisak idem da razgovaram, možda zovam iza. Pa nikad čula, ne znam, da s gospođom pričam uopšte. Sve je naravno počelo pre desetak godina kada je bez dlake na jeziku i bez cenzure Mira počela da imitira svoje koleginice. Veliki se ne ljute normalno, ovi mali se ljute, a malima više ne pridajem pažnju. Uz dužno poštovanje svih ovih ovde. Ovo nikad žula. Uzbiljili smo razgovor i shvatili da se kod Mire spremaju i tekako velike stvari. Single radim, ono, gotovi je maltene spot i krećemo kampanjicu jednu lepu i radim u Pionir. Bana Bradović, Melo se strada i ja, ono, zaista ozbiljan koncert. Pionir je definitivno sad o datumu nećemo da pričamo zato što Bana Bradović i ja licitiramo još datum.